Šta je zajedničko policajcu i psu? Obojica gledaju u tebe dok im pričaš kao da te razumeju. Zaustavlja policajac auto, priđe automobilu i kaže vozaču: prošli ste kroz crveno, kazna 5000. Vozač odgovara: oprostite, ja sam daltonista. Policajac je na to: nema veze, i za strance važe ista pravila. Polagala 13 kadeta za policajce. Ispred njih komisija, a oni stali u red. I tako krene komisija da ispituje prvog. Kaže: gde nam ti kaži jednu marku automobila? Prvi kadet će: Jaguar, a onaj drugi iza njega odmah februar, 3. mart i tako sve oni redom, dok 12. ne reče decembar, a onaj 13. sav izgubljen gleda u komisiju, pruži ruku i čestita im novu godinu. Kritikuje otac policajac svog sina: dobro sine, zašto nisi dobar? Kradeš od majke, psuješ, pušiš, a tek si 5. razred. Sin će na to: ali tata, i ti si pušio u 5. razredu. Otac će: da sine, ali ja sam imao 17 godina. Zvoni telefon u policijskoj stanici. Javlja se policajac i čuje: u pomoć, u kući je provalila mačka. Policajac je na to: mačka nije razlog da se zove policija. Ko to uopšte zove? Pa ovde je papagaj.